Pazi sad ovo. Mini pecivo, a posno. Možda ga jedeš na slavi, a možeš i bez slave. Možeš kao i... ne možeš kao dijetu. A i ovo nije neki kanal zdrave hrane. Je vrelo! Recept započinjem aktivacijom kvasca. 30 grama svežeg kvasca ili 8 do 10 grama suvog stavimo u jednu posudu, dodamo jednu kašiku brašna i jednu kašiku šećera, pa sve to zalijemo sa 200 ml tople vode. Dobro ovako promešamo i ostavimo da odstoji nekih 10 minuta kako bi nam se kvasac aktivirao. Dok čekamo da se kvasac aktivira, razmerimo 800 grama mekog brašna, dodajemo jednu kašiku soli i sad sve to promešamo. Sipamo zatim 200 ml mlake do tople vode, 50 ml ulja i aktivirani kvasac. Celu ovu smesu lagano mešamo varjačom. Sad kad nema više mnogo vlažnih sastojaka, skinemo sve sa varjače pa rukom mesimo testo. Mesimo sve dok ne pokupimo sve sastojke iz posude. Kada se sve skoro sjedinilo i testo ponovo počelo da se lepi, prelijemo sa 20 ml ulja, okrenemo i nastavimo da mesimo. Ovako umešano testo malo potapkamo rukom, pokrijemo krpom i ostavimo da odstoji 15 minuta. Nakon 15 minuta testo premesimo ponovo. Nećemo ga dugo mesiti, možda samo nekih minut, dva, pa ćemo ga onda ostaviti ponovo da raste. Pošto je testo premazano uljem, ne lepi se za ruke. Ukoliko vam se lepi, dodajte malo ulja na testo ili na ruke. I to bi bilo to. Malo od gore premažem, da se ne bi testo sušilo. Pokrijem krpom i ostavljam da odstoji 30 do 60 minuta. Ovako nadošlo testo vadimo na radnu površinu. Tu ću ga malo premesiti, ne mnogo, i podeliti na 3 dela. Svaki ovaj deo oblikovat ću u lopticu. Nemojte dugo oblikovati kako vam testo ne bi postalo ponovo tvrdo. Ako vam se to desi, ostavite testo samo malo duže da odstoji, ovako napravljeno u loptice, i ono će otpustiti. Loptice testa ostavim da stoje samo koliko mi je potrebno da omekšam margarin. Omekšala sam 200 grama margarina koje ću da stavim sa strane. I sad ću da uzmem jedno po jedno ovo testo, malo ću rukom da ga pritisnem i uz pomoć malo brašna, ovako ću prvo rukom da ga malo raširim, a onda ću to i da uradim oklagijom. I sad još malo ću ovu ovakvu stranu, gore dole. Posuću sa malo brašna ovu polovinu, pa ću da prebacim i sad ovu četvrtinu i ovako odložit ću sa strane. Brašno sam posula da se ne bi zalepilo. I sad taj postupak razvlačenja ponavljam. Sad ću uzeti ono prvo testo. Sad se vjerojatno pitate zašto nisam ostavila ovo koje je već bilo tu. Ovo prvo testo je malo omekšalo. Kada ga pritiskamo, mesimo i razvlačimo, ono malo postane žilavo i teže se sa njim radi. Kada ga pustimo malo da odstoji i gluten otpusti, pa je i testo mekše i lakše za rad. Razvlačimo ovaj prvi deo testa, pa koliko je to moguće da bude tanko. Prilike ovako.
Ovo je neki prečnik 50 cm. Mažemo polovinu omekšalog margarina. Uzmemo drugi deo testa, ovako ga malo na sredini rukom razvučemo, pa stavimo na sredinu i onda ove ivice razvučemo po ovim. Ispritiskala sam malo rukom da se testo zalepi za ovaj margarin i sada ću ostatak margarina staviti na ovaj drugi deo testa. Ponavljam postupak i sa ovim delom testa. Spojim ivice, pritisnem sredinu da se zalepi, pospem sa malo brašna, još malo ovako istiskam, pa testo okrenem. Pospem i ovu stranu, razvučem i sada oklagijom razvlačim. Razvlačim polako da ne isteram napolje ovaj margarin. Ovako testo možete da stavite malo i u frižider, nekih 10 do 15 minuta da se margarin stegne, ukoliko vam je tako lakše. Ovako testo nagurate na jednu stranu da bude malo deblje, pa onda ovako od sredine prema gore i od sredine prema dole kako biste što više izvukli ćoškove. Testo možete povremeno da okrenete kako bi vam se ravnomerno razvlačilo i sa jedne i sa druge strane. Dužina testa, tačnije u ovom slučaju ova visina vertikala vam je širina pleha, a širinu koju razvlačite koliko god možete tanko da razvučete. Ovako dobijeno testo delite na 6 do 8 traka. Da li ćete praviti 6 ili 8, odlučite sami. Ja ću praviti 6 jer mi je tako jednostavnije. Kada pravite 8, pecivo je sitnije. Namestim ovako svaku traku da ima između malo prostora, da ukoliko mi je potrebno da malo ovako rukom raširim dodatno, imam gde. Sada napravim nadev. Za nadev koristim 300 do 400 grama mariniranih šampinjona. To su vam 2 kesice ili ona jedna konzerva. I dodajem 200 grama postnog trapista. Sad kako bi mi se to sve povezalo, dodat ću i ljuti kečap. Možete umjesto kečapa da dodate ajvar, ali ja u ovoj kombinaciji pravim nešto kao pizza nadev, pa zato dodajem kečap. I kašičicu origana. Ova smesa potrebno je da bude gusta. Šta god da se odlučite da dodate, napravite smesu da bude kompaktna, da nema viška vode, jer ako ima višak vode, onda curi napolje i otvara pecivo. Ovo je gustina koju trebate da dobijete. Na svaki ovaj deo testa stavljamo malo nadeva. Pošto stavimo nadev, zatvaramo pecivo. Jednostavno spajate dve strane. Ukoliko imate malo viška, slobodno cecite. U veliki pleh od rezne stavimo papir za pečenje, pa ćemo da prenesemo testo. Malo ako vam je duže, nije ništa strašno, ovako ga samo rukom sabijete i potapkate. I to je to. Uzmete zatim nož ili bilo šta za sečenje, pa pravite mini zalogaje. Od vas zavisi koja će veličina biti. Ja nekako uvek sečem sve pola, pa na pola, pa dokle stignem.
Sad se razmišljam da li da bude 3 ili da bude 2. Biće 3, pošto je ipak ovo mini pecivo. Ovako isečeno pecivo ostavljam 30 minuta da naraste. Kada pecivo odstoji, premazujemo ga postnim majonezom. Možete posuti semenkama po želji. Uključimo rernu da se zagreje na 200 stepeni, pa postno mini pecivo nosimo da se peče. I evo ga, naše savršeno mini pecivo se ispeklo. Vreme pečenja je 30 minuta. Kada izvadite iz rerne, možete malo da ga premažete ostatkom margarina. Sad ću da vam pokažem kako izgleda. Ovo pecivo je tako mekano i sočno, pa možete da ga pravite za bilo koju priliku.